Dobro veče. Dobro veče. Nalazite se na kanalu kao što piše. Plodovi prirode. Da. Evo i ovdje piše. Pa vidi se. Dakle, evo nas ponovo zajedno posle dužeg vremena u punom sastavu. Šta radimo? Ovo je ananas. Jeste. Doduše nismo našli neki bolji. Ali i tako, znači, sada ćemo da vam demonstriramo kako se jede ananas sa listićima. Kako se pase. Naravno, vidite ovaj saksiju. Dakle, demonstrirat ćemo vam proizvodnju sadnica ananasa. Dakle, sve ono što je potrebno jeste da kupite jedan sveži ananas. Nismo našli sveži, ali dobro, valjda će to da izdrži. Malo su mu se listovi gore osušili. Ali ima ovdje ovih svežih. Dakle, demonstrirat ćemo vam kako da proizvedete sadnicu. Da ne dužimo previše. Šta je potrebno da uradite? Ovaj gore vrh je vrlo mekan. Nisam nikad to radio, valjda ću uzmati. Samo dakle, kružnim pokretima. Ops, dobro je. Skinete dakle, ovaj vrh. Evo ga. Evo vidite. I sada. Ovo je faktički već neka žilica, korenčić. Da, to vidi se lijepo. Vidite. E sada, ovo meso sa strane može da se skine, ne mora, ali ajde, malo ćemo da ga skinemo. Čisto da ne bi izazvalo možda neko truljenje i šta ja znam. Ali vodite računa da... Ovih žilica i ne mora da bude, ali pošto već ima, ajde da obratimo pažnju, da je baš ne povredimo. Da ih ne skinemo, da. A da. Dakle, ovo meso sa strane ovdje koje skidamo, može, a ne mora, da ponovimo. Evo, skinut ćemo koliko toliko, da bismo oslobodili koren, jer u suštini to je budući koren biljke, da bi mogli što lakše... Dobro, Vlado, odseći ćeš koren. Ne, ne, da bi mogli što lakše žilice da izađu iz ovog mesa, znate. Tako, dobro. Da, vide se žilica. I sada, sada vidite. 2-3 dana je stojao, nije baš trebalo to tako da se osuši. Pa dobro, imate sveže. Ali u suštini ne bi trebalo tu da bude problem. Ti će listovi koji su počeli malo suši, jednostavno će malo da otpadnu. Ono što je bitno, jeste da se skine prvih 2-3 reda ovih listića. Znate, da isto oslobodite, jer će odatle isto, sve tu ide kao ta žila, taj, da kažemo, budući korenčić, odakle treba da izbiju žilice od buduće biljke. Faktički ovo mu dođe kao ožiljavanje reznica. Samo što je ovo, eto, ožiljavanje ananasa. Treba to skinuti. Evo, brzo ćemo to da uradimo. Nije to guska, Vlado, to ananac, polako čupaj me. Ne, još ću ja da skinem i manje nego što treba. Evo, još ovaj ćemo jedan red i da skinemo. Evo vidite kako se već tu pojavljuje ovaj deo koji treba da se ožili i da pusti žile. Evo i ovo, ajmo i ovaj. Eto tako. Ajde još ovaj. I još ovo da. Evo, nećemo više. E tako. I dalje je postupak vrlo jednostavan. U stvari postoje dva načina. Da stavite u vodu i na sunčani položaj topli na prozoru. Za nekih 20 dana treba da se još tu pojave žilice. Ali opet nekako to je po meni možda malo rizičnije. Možda ćemo i to da probamo neki put, hoćemo sigurno da probamo i tu varijantu. Ono što ćemo mi sada da uradimo jeste da ćemo prosto i jednostavno samo da ga pobodemo u zemlju. Dakle, nema nikakve filozofije. Dakle, pobode se u zemlju s tim što u ovoj saksiji dole na dnu, znači otprilike jedna petina, jedna šestina saksije, treba da bude dobra drenaža, da bude peska i nekog polukrupnog šljunka. I ovo je mešavina humusa, baštinske zemlje i stavili smo malo nešto žutog peska koji je odličan za ožiljavanje. To smo već prikazivali kod ožiljavanja nekih pelcera. Da. Dakle, prosto, izvolite, kažite.
Pa mora da bude rasrista zemlja, da? Tako je, tako je. I prosto jednostavno samo se dakle to pobode, utisne i sada ćemo dodati još ostatak ove zemlje. Da, dopunimo na kraju. Ove mešavine, da. I to ćemo sada da utisnemo. Dakle, slobodno, znači od onog, da kažemo, korenčića, slobodno još jedan centimetar prema ovim listovima, da se dobro utisne. A neko zalivanje, nešto u celu? Da, sada ćemo sve da objasnimo. E, ti sad snimaj ovo dok je zahvatim vodu. Dobro. I pričaj nešto. Pa, ja bih mogao da napišem jedan vistac. Vistac? Vistac. Ajde. Jedan vistac, baš u ananasu. Ajde. Ne znam da li ga znaš, ali ne znaš, ali nema veze. Kaže, učiteljica u školi je napisala na tablu, kaže, ajde, kaže, da vi sad nama kažete nešto o tome. Tema je, kaže, ananas. Ko će šta da kaže? Ajde kao ti, Milice, prva ti, kaže nešto na temu o ananasu. Pa kaže, ja bih mogla da kažem da ja mnogo volim da jedem ananas. Ananas je divna biljka, zdrava, dobra, ajde, kaže. Ajde sad ti, Petre. Pa kaže, ja bih mogla da kažem da volim da mi mama spremi salatu voćnu sa ananasom, jer ananas je zdrav. Dobro, kao, ajde ti, kaže, Omere, kaže ti nešto o ananasu. Pa kaže, moj tata je mnogo dobar čovjek i svi ga hvale, ananas se samo dere. Dara. E, dobro, pošto ste čuli i vic, evo sada ćemo da vam, znači, zalivanje ne treba da bude previše obilno, iako je ovo tropska biljka. Dakle, evo vidite, tu nismo stavili, pa ne znam, 0,1 vode možda. I to treba, dakle, raditi dok se biljka ožiljava jedno, dva, tri puta nedeljno, čisto da zemlja ne bude suva. Dakle, da bude vlažna, ne treba da se davi u zemlji da ne bi istrulila. A ono što još možete da radite, a to jeste najbolje, jeste zalivanje, evo ovako, preko ove krunice. Evo, isto se, znači, sipa malo. I onda biljka faktički sama propušta i raspoređuje koliko joj je bitno. A i sve te tropske biljke faktički vole to orošavanje ili zalivanje preko lista. I još nešto da vam kažemo. Ova naša krunica sa ovim listovima deluje onako prilično loše. Bilo bi idealno da je ona skroz zelena i sveža. Međutim, ništa se tu loše neće desiti. Jednostavno, to će lišće samo da, ovih evo, 4-5 možda, ono će samo da opadne i izrašće novo lišće. I ništa drugo. Znači, samo će tu trebati možda malo više vremena da biljka dobije malo lepši izgled. I to je to. Dakle, evo, to je bilo, to bi bio taj video. Prost i jednostavan, znači bez ikakve filozofije i ikakvih poteškoća o ožiljavanju, da kažemo, reznica ananasa. A za nekih 20-ak dana do mesec dana u Vrglave javit ćemo vam se sa posebnim klipom o tome da li je ožiljavanje uspjelo ili ne. I zaista mi ćemo to uraditi, nećemo ništa pre toga namještati, jednostavno izvadit ćemo i vidjet ćemo da li je biljka uspjela da se oživi ili ne. Ako nije, znači nije. Bez prevare, bez laži, znači znaćemo onda gde smo pogrešili da uradimo nešto novo. I to bi bilo sve o oživljavanju, to jest proizvodnji reznica ananasa. Pozdravljaju vas i vole plodovi prirode.